Stressszel kívánunk mindenkinek nagyon kellemes rádiózást, innentől kezdve 1 órán keresztül diszkosít a Rádió 1-en. Dragi naši gledalci, sada želimo da nađemo naš smeštaj u kojem smo smešteni mi i ceo naš tim. Nadamo se da će biti ovde negde, lokacije Google Mapsa nam pokazuju da je to ovde negde. Ono što je zanimljivo i zašto smo mi došli ovde u Bratislavu jeste da smo našli mnogo nekih malih začkuljica koje su nas vodile ka ovom mestu. Bitka o Midway. Očigledno je da neko ne zna gramatiku ovde, čak im se i država ne zove kako treba Slovenija. Možete iz kadra da izađete, hvala. Kao što znamo, Mirko Šulec-Faster takođe ne zna gramatiku. Nekto Love Studio, bože šta vi radite? Bikini bar, ćemo u bikini bar, Gonzali. XXL, a? O, vidi. Izvolite, momci, da ne... Mirko! Stande, Mirko! Našli smo Mirka, dragi gledalci. Mirko! To smo mi, Mirko, kako nas ne znate? Sorry. Mi smo Mirko, srpski pričamo. What Mirko? Which Mirko? Mirko Šulec-Faster. Who you, what do you want? We need Mirko Šulec-Faster. Mirko, šta vam je, Mirko? Ste pili puno lekova, Mirko? Mirko, stanite. Which Mirko? Šta radite? What do you want? Šta radite ovde? Tu je naš smeštaj, tu. Onaj broj je naš smeštaj. A jebemo, ćeš me dokle pratiti, svukud? Našli smo Mirka, dragi gledalci. Dokle više ovo, ja pobegnem u 6. državu, jebo vas. Šta hoćete? Pronašli smo Mirka. Dragi naši gledalci, kao što možete... Znate, majmune, da šta se penješ tu, nije ti ovo... Izvijamo se, Mirko. Džungla pa se pentraš po drveću, još se juče došao, Izvijamo to se, ti htjeli je... smo zbog kadra da bude bolje. Kadar. Ti kadar, pogledaj kadar, snimi kadar. Da ti... Snimi kadar. Snimi kadar, bre. Gonzales. Viš to crkva ta što se vidi? Da, ne vidim. Šalim se, vidim što se vidi. Evo sad vidiš. Evo sad pogledaj. Evo sad vidiš. Da. Tamo. Lepa je. Hvala. Vratimo. Hvala vama. Ne, hvala vama. Hvala vama, dragi gledalci, što pratite našu emisiju i dalje. Ovdje ti ispričam kako sam ja ovdje jedan put doveo jednu devojčicu. Bio sneg. Pazite. Da si pokupio onu flašu, ti si bacio smeće ovdje, ovo ti je Evropska unija. To mi je ispalo, nisam bacio, pa nisam onda ja idi kriv. pokupi što si podbacilo se. Jel imate vi kante ovde? Zbrane, jel imate vi kante? Jedno ti kanta i jebem ti čora, ovo je stvarno ne vidim. Dobro, vidite, ljudi, u čemu se radi? Šta ste dolazili, koji kurac? Mirko, mi imamo jednu jako... Mirko ti mam, nemoj mi Mirko zvati uopšte Nego više. kako? Sad je drugo ime. Koje? Kao je Evropske unije, evropske imena. Ali zar... Jozef? Znate ono Jozef Atila smrdi iz kupatila? Ne kaže se, nego je Jozef Atila govno iz kupatila. A i smrdi isto, ima smisla. Pa ima malo. Mi smo, Ja sam išao u tu dragi školu gledalci, čisto da obrazujemo naše publikarijum, našu Možete široku li? spektar publike od prvog razreda osnovne škole do malog, onog što je tek progledalo i onog visokog što ima 30 dana. jel nam možete Da reći kaže da zašto se ja ste, išao u Jožiku. jako se gospodin Fišek doktor
Naljutio? Uplašio i naljutio. Pojeli ste sve leku i otišli ste. Niste se nikome javili. Sva sreća ste ostavili neke parčiće kruha, što se kaže, da mi te mrvice pokupimo i da dođemo kod Ja vas. više nisam mogao podnesem taj tutorial, nisam mogao da to tolerišem. Nema šanse, to je takav bezobrazluk s njegove strane bio. To je takvo mučenje, Ali što nam niste maltretiranje. javili? Toliko đubre jedno, on se predstavlja, ja sam doktor Fišek, ja sam kao profesionalac ko seća ono što je govorio. Nula, znači nula jednog čovjeka, ljigo mali. A šta je on vama radio kad mi nismo bili tu? On! Kad bi ti samo jedan pribeh rekao, ma kako, ma ništa. Šta je pribeh? Pribeh. To neka reč na ovom vašem nemačkom. Slovačko. Šta ste vi radili svih Pošto smo ovih inače godina? u Slovačkoj. Vidim, lepo izgledate. Normalno, ja nikad bolje nisam izgledao nego kad Tako sam je. otišao odavde. Odavde? Od tog doktora Frišleka. A možda i odavde, Pa jer možda kad i odavde, odete, jer sam ja, a gdje sam sve bio, šta sam radio, to neću ni da pričam. to je priča za sebe. Ako Ovo želite, što mi je možemo dao, nastaviti. Što mi je dao kad sam išao u Nepal. Ovo ti šamanski... Na... Šamanski Bellissimo se zove. I on ima svoje moći. Mogućnosti. Mogućnosti. Ali da li ste vi dalje bog svekla? Normalno. Može malo sporije, zato što imamo poteškoća. Šta ne zna hoda, ne razumijem. Zna, ali sporo. Jel? Ajde. Da. Možete nam reći gde ste to sve išli? Pa, Spominjali ste Kinu neku. na primjer, nisam pominjao Kinu, Nepal. Napalm? Nepal, kao to ona država što ima jedina zastavu, onako u dve delte. Znam, ovako što idu. Ovako što idu. To ti je takva jedna država, tamo su ljudi toliko prijatni. Znači ti tamo kad odeš, to je sve tako otvoreno, sve tako lep vazduh, sve tako... A što ste vi tamo, sve otkud u tako- Nepalu? U Nepalu? Vi imate pasoš? Nisam nikad bio u Nepalu, šta pričaš ti to? Jeste vi išli preko neke agencije? Ti Ste išli na Work and Travel? work and travel. Ti išao u tvrk and vrkuješ tvrku. Nisam, ali evo možemo stati ovdje, imamo lepo osvetljenje. Pa da nastavimo sa našim intervjuom. Pa pitaj me. Zanimaju nas vaše moći. Kako Naše. ste uspeli da ih... Jer znamo da je doktor Fišek to sve hteo da kontroliše, te vaše Tako je. izuzetno velike moći. To ste dobro povezali, on je sve to vreme, on je moje voće pokušavao da sputa. Voće. Voće moje, Dobro, dalje. koje hoće on za sebe. Da ulazi, da uzme, da on je pokušavao na sve načine, da iscedi to moje jezgro, ali to jezgro se ne da isceniti, jer postoji samo jedna stvar koja je jača od svega. Ako Koja? ti je jasno. Ako je tebi jasno. Pa onako da. Jeste. A zanimaju nas naše moći, vaše. Kako ste sa njima se izborili? Izborio sam se tako Kako ste došli u ovaj grad? Koji je ovo grad? U Sloveniju ste došli tako? Nisam došao u Sloveniju pod broj 1, Nego? u Sloveniju broj 2, Dobro. Slovačko, je li tako? Slovačka. U kom se mi gradu nalazimo sada, ako možete reći svim našim gledateljima? Ajde ti probaj, pošto si danas došao i... Pa počinje na slovo B. Aj vi drugo slovo. A. B-A-R-T Slava. Ste gotovi, Čika Mirko? Aj, čika Mirko, aj šta čika Mirko, nije čika Mirko, samo Mirko. Dobro. Samo Mirko. Pa koliko vi imate godina, ako nije Čika? Imam koliko da imam, jer sam ja bio sad u toj državi, pa više ne znam ja koliko imam godina, jer su me tamo nešto podmlađivali, tipa neki 20, eventualno 35 godina su me podmladili. To je puno. Produhovljenost telesna, produhovljenost umna
toliko lep narod, toliko produhovljen ti je taj sam narod. Tamo kad odeš ne možeš da budeš star, tamo se ne stari, tamo je takva jedna Oni zapravo... atmosfera, oni su konstantni, drugu stranu konstantna kad drže, znači toliko je produhovljeno. I oni su me naučili 3 najbitnije stvari u životu, jednu stvar, najbitniju stvar u životu, a to su kurvetine i droga, znači nema drugo ništa. Izvini zbog toga sada što meni, ja koliko sad dobro vidim, ako ja dobro vidim, ovo sunce meni jako u oči ulazi. To nije sunce, sunce je nešto što izlazi tamo pa na nebu bude, zato što pa se je ide na tamo, Japan, pa... a Japanu, ja sam bio u Japanu, tamo izlazi sunce. Ja sam vidio kako sunce izlazi i zalazi, A odakle izlazi? Izlazi i zalazi. Odakle izlazi? Jel ga oni puštaju tamo da izlazi? Da, naduva ga ovako, duva balon i onda taj balon ide gore, dole, levo, desno. Nema, nije to duvanje. Šta pričaš to? Ne znam. Dobro. A jeste vi poznati ovako u Bratislavi kada imate taj imidž novi? Malo sam poznat, malo jako više sam poznat. Poznatost moja i do jako puno. A ako bismo sreli neke ljude i pitali da li vas znaju, šta bi nam oni odgovorili? Oni bi odgovorili da te znaju. Mene? Vas. Oni gledaju našu emisiju. I našu i vašu. Jeste se vi prepoznatili preko naše emisije ili preko toga što ste vi takav kakav ste? I šta vi radite u ovom gradu? A što ti radiš u ovom gradu? Što ti me napadaš ovde? Tražim vas. Treba da ukucamo jednu šifru koju ne znamo gde da ukucamo jer ne postoji. Ne postoje brojevi. Eto. Evo ključ. Dragi naši gledalci, našli smo ključ. Šta sad? Ajde, vrati sad kad si bio pamet. Ali nam možete reći u tom svom putovanju vašem, ste bili u nekim drugim državama i u kojima ste bili? Pa sad si rekao, bio sam u tom Japan, bio sam u tom Franče, bio sam u Tunisija, a onda bio sam i u Republika Srpska, Kosovo, Metohija, Ovi ovde Crna bikove Gora. izvode. Kako je lep. Gde si kućo? To ti, na primjer, nepalski, indijski. Vi sad on je osjetio da sam ja pišao i onda je on. Zabeležava teritoriju svoju. Da. Mora sa obe strane. To je moj brat. Da se ne prima se na ništa. Nepalski kurija. Kuri oko. Opa. Možemo i da nastavimo sa emisijom. U kojim državama ste sve bili? Bili smo u... I zašto je on zarežao na vas? Da li on osjeti vašu magiju i moć? Zato što je to nije on, to je ovaj sada. Ja sam imao, kad sam bio u Nepalu, imao sam i svog protivnika. To je Shankyung Tseng. On ti je jako zli duh koji tamo na planinu, njega se boji ceo komplet narod u onom selu malom što se zove Yaring.
Možete li nam, Mirko, reći nešto više o tom selu u kom ste bili i o tom neprijatelju vašem? To selo zove se Juring, na primjer, i ono je, pa ne moram da priča ništa, ja mogu da nas odvezemo odmah tamo. Pa tu smo... Pa toliko ovaj put, ja još to vežbam, to smo. Aha. Mi smo navikli, dragi gledalci, Viš, na on me ovake prati, stvari. on stalno mene prati. Ono mene prati. Pazite, pazite. To je Shing Jung. A što ste nas ovdje sada doveli? Vidiš, ja njega kad vidim, ja sam parališan totalis, ja ne mogu. Dragi gledalci, čekamo da se Mirko odparališe. Odparalistali ste se? Nisam još, vidiš da mi noge ne rade. Da, vidim. Sad mi je malo bolje. Što se gledao film neki. Tan, taran, taran. Ej! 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 A Mirko, možete li nam objasniti kakva je ova građevina ogromna ovdje što je gledamo? Jel vam se sviđa? Da, prelepa je. To sam kupio pre neki dan. Pa sad. Ćemo vidjeti. Još sam Slobu najmio da mi ovo reši. Ali Sloba je još tamo. Navukao sam Sloba onu Kačevenda. Jefimiju. Onu Jefimiju sada tamo nešto. A dobro, Kopa mi ovdje danima, ali meni to ne smeta. Ja znam A da će Mirko, on to dakle, završiti vama- u svom roku. Ja sam njemu dao rok, on svoje rokove poštuje. a dakle imamo novci za ovo, Mirko? Kao što rekao, u novcu, iz budžeta jednostavno. Kad sam se vratio iz Nepala, ja sam napravio Za šta svoju bi? imperiju. Počeo sam da kupujem jednu po jednu stvar. Podkupljujem, Stavite podmićujem. naočare, evo ih neki možda vas prepoznaju. Da, ne znam da ako me prepoznaje. Dobro. Ja sam njima plaćao, dovodio. Budžet kad uzimaš od drugih imaš. Ništa diskutabilno. A šta ste vi to zapravo radili? A šta ste vi to zapravo radili? Mi smo uzimali, prosto, kažeš, danas ćemo da vam sredimo trotoare. A uzmeš sav novac od tih trotoara i napraviš, bole tu, bre. To ste vi pričali? Prvo to, ili drugo šta? doveo sam jako te ženske lakog morala. Počeo da prodajem kurvetine. I šta ćeš? Prodajete kurvetine. Zato Zato smo mi vas vidjeli ispred onog sumnjivog bara. A to ste me vidjeli, jebi ga zatekli sam se u pogrešno vrijeme, u pogrešno mjesto, to nije moje. Ja to nikad nisam rekao da je moje. Niti da sam ja išta imao sa ženama takvoga tipa. Samo Nikad. što ih prodajete Ne prodajem i ih ja, kupili to ste ja ne znam zgradu. kako ste vi povezali, ja to nikad nisam rekao. I tako, ali ovdje živim sad. Vidiš onaj mali prozorčić? Da, ono što nije Tu određeno. Kenja me. Ali mogu ja tamo gore da živim jednom? Ne možeš, tamo je ova, ta je poludela, ta neće iz sobe, ne izlazi, samo trese se, cijela kula se trese. Presao se šuma cijeli dan, što se kaže. A, Ne znam se s kim, ko. sad su prošle i mogu konačno da skinem. Dobro. Nisam mogu ni skoncentrišati što pričam, jer su oni... I dragi naši gledalci, nadamo se da vam se svidjela još jedna epizoda. Mi smo konačno našli Mirka Šuleršvastera posle dugačke potere i potrage za njim. Niste morali, ali u svakom slučaju lepo je bilo provesti malo vremena i sa vama, jer vi meni nedostajete i svakog dana, ali niste mi neophodni, razumiješ? Mogu ja. Vidiš, našao sam se, zar ne? Lepo izgledam, lepo izgledam. Da. Hoću da uradim tetovažu sad jednu. Gde tatovaže ide? Tu kad sam U... Bruh. ubrus. A šta ćete da tetovirate? Šta je to smešno? Odjavio se emisiju, sad me pitaš na ovo pitanje. Da. Završio emisiju, više On nemam može ja... to u montaži da kaže da je to bilo ranije pa da oni to... Mi treba zato što treba da idem neki što da rešavam neki posao. A šta ćete tetovirati? Tetovirat ću malog jelena koji ima 2 roga. U stvari ima jedan samo rog. Jelen A sa gde mu je jednim drugi? rogom. Jednorog. Jednolorog. Jedno jelen rog. Jedno jelen rog. Dobro. Hvala vam, dragi gledalci, na pažnji. Ovo je bio Mirko Šuleršvaster i mi se sada nalazimo u Bratislavi.
Vele koji otišli ste. Niste se nikome javili. Sva sreća ste ostavili neke parčiće kruha, što se kaže, da mi te mrvice pokupimo i da dođemo kod Ja vas. više nisam mogao podnesem taj tutorial, nisam mogao da to tolerišem. To treba. Daj to. Tutorial.